za spas srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Evo i ovog trenutka bije se bitka za opstanak tog naroda uopšte što je ostalo na Kosovu i Metohiji. Vekovima se to dešava i evo u ovom 21. veku ista pesma, ista muzika, samo drugo je oro, jer to je napetost, znajući po sebi. Svaka najava, kada su Šiptari najavljivali da će biti napadnut jedan grad, na Kosovu i Metohiji bilo Peć, bilo Priština, bilo Uruševac, uvek je taj srpski narod sa strahom očekivao taj dan, sa strepnjom šta će biti sutra. Nije to lako, ali zaista naš narod je imao vere, imao čvrstinu u sebi kada taj dan i takav trenutak dođe. I mi ovdje u ovom svetom hramu i svugde danas gde se čita molitva za spas svog naroda, taj narod na Kosovu ima čvrste vere, čvrste namere, nade da će opstati onamo gde su bili i da će sačuvati ognjište svoje, da će sačuvati svoje svetinje, pre svega ove naše manastire i crkve koje okupljaju svoj narod i u njima se Bogu mole i u njima uznose tople molitve. Nadajmo se, braćo i sestre, i mi ovde u ovom svetom hramu, gdje je car Lazar s ovog svetog mesta krenuo na Kosovu i Metohiji na Bogu, da usliši molitve naše, da da snagu svima nama, jer i mi ovde stradamo sa njima, bez obzira gde živimo i gde se nalazimo, jer je svugde njima Gospodnja. Ali dole, daj Bože da u svemu bude mirno i da i Gospod urazumi i njih, jer u ovom volebnu gde smo sada zamolili Bogu, da i njih urazumi, da i oni budu ljudi, jer i oni imaju porod, imaju decu. Vlast je prolazna, ali je život večan. Neka Gospod blagoslovi sve vas i vaše na domu. I ako Bog da, blagoslovi njegovog preosveštenstva, sutra vas molimo i preko sutra. Sutra je petak, ali u subotu ustanovljen je dvodnevni post. Da postimo za ovaj naš narod, Kosovu i Metohiju. Amen. Amen.